Hold up. Ćao drugari, dobrodošli u moj novi klip. I danas snimamo 5 stvari koje ja radim kada sam sam kući. Sam, totalno sam. Bez ikoga u kući. Like. Prva stvar, gledam kad te uradi sam, kućni trikovi uradi sam i gledam tamo neke razne stvari koje mogu da se naprave i ja ih pravim. Dok ih napravim veoma veliko, ali naravno odmah posle sve to sklonim i sve, ali ipak se posle i tekako dobro zabavljam sa onim što sam napravio. Napravio sam luk i strelu, ostavit ću vam link od tog videa, pa i vi možete da napravite tako nešto. Evo ljudi jedan primjer tog luka, evo ovakav je taj luk, vidite kakav je i evo sad. Pogledajte, evo ja sam ovdje, evo gledajte sad kako pada. Vidite kako je samo jak. Znači, eto to je taj luk koji sam napravio, opet kažem, u descriptionu imate link od kad te uradi sam tog klipa, pa možete vi da napravite jedan ovakav. Druga stvar, igram se sa mojim psom Aleksom, zato što moji roditelji baš nisu za to da ga često puštam, zato što misle da će da pobegne i tako dalje, ali ipak ga ja dovedem na terasu, malo se igram sa njim i odmah ga posle vratim u boks. Pa hajdemo da vidimo kako se mi to igra. Go! Opet go! Svaki put go! Treća stvar, istražujem po kući, pretražim sve fioke, sva zanimljiva mesta i moram da vam priznam, uvek nađem nešto zanimljivo. Ono kada istražujem kuću, neću da snimam jer ovo jeste klip da se radi kada sam sam u kući, ali sada zapravo nisam sam u kući. To ste sigurno mogli da pretpostavite od početka klipa jer sigurno stvarno ne znam kome snima, tako da nisam sad u kući, to neću da radim, nažalost nemojte da se ljutite zbog toga, ja vas molim, a mi idemo na zadnju stvar. Šta drugo? Go! Četvrta stvar, totalno sredim svoju sobu, inače to je jedna dobra stvar. Često, i dok sam sam pravim neke smicalice, ali evo, ovo je jedna dobra stvar, skroz sredim svoju sobu i kad dođe moja mama, ja ih iznenadim i eto to je to. Go! Peta stvar, pa najvjerojatnije i najčešća stvar kod vas, kao i mnoga deca, šta mislite šta? Igram igrice. I opet ću da vam kažem još jednu reč. Go! Eto ljudi, to bi bilo to za ovaj video. Ako vam se svideo, podržite ga jednim lajkom i obavezno se subscribeujte na moj kanal i komentarišite lepe komentare, šerujte ovaj video. Šerovanje i subscribeovanje je sada nešto od najbitnijih stvari. Šerujte ovaj video da bi imao bare malo više pregleda jer ne znate koliko stvarno danas imam da učim. Imam od početka celokupno gradivo iz fizike test, a ja sam se potrudio čak da snimim i klip. Nadam se da ćete da ga podržite ljudi i to bi bilo to. Ćao!